vozite bicikl po studiju, odnosno po kući. Ipak je premali prostor, ali da, vozite ga napolju što više možete. Ne zato što tako, ne samo zato što štedimo tako za prevoz, već i zato što činimo dobro svom telu. Vežbamo, zdravi smo jer smo napolju, na svežem vazduhu. Da vidim koliko vas vozi bicikl rekreativno ili čak ide na posao, još bolje. Zeleno je da, crveno je ne. Baš me zanima. Da, o, pola-pola otprilike. Evo i nekih saveta kako da ulepšamo tu vožnju biciklom, kako da nam bude veselo dok vozimo, a naročito noću kako da se dobro vidimo. To je sjajan trik. Pokazat ću vam kako da podmažemo lanac, a da se ne uprljamo uopšte. Vrlo je lako i praktično, jer mi smo praktični, uz pomoć starih četkica za zube. Tako da kada ih potrošite, nemojte da ih bacate. Dobre su i za mnoge stvari u čišćenju, a za podmazivanje lanca na biciklu naročito. Evo kako ćemo i šta ćemo da uradimo. Jednu prema drugoj, ovako, stavimo ih da se ljube. I onda ćemo uzeti selotejp. Lepo ispojiti ovde, možete i gumicom nekom, što da ne. Možete i selotejpom, bilo kojim. Tako ih pričvrstite, da budu bliske. I evo dole ćemo takođe, još jednom. I evo šta ćemo sada raditi. Samo mi treba neki muškarac ipak da podigne. Dođi, Bogdane, da mi pomogneš. Ti stani ovde na moje mesto, ja ću s ove druge strane, važi? Ne problemo. E, ovde mi je ulje unutra, u ovoj činjici, jestivo ulje, najnormalnije ulje, u koje ćemo ovako, evo, da pokvasim ove četkice. I sada, ti podigni malo da može da se i vrti, a ja ću da samo držim, može? Obrni ga. Tako. Naravno da ovo možemo i same, ako nemamo štikle i tako to sve. Ali isto tako, naravno da je lakše uz pomoć muškaraca, jel da, Bogdane? Normalno. Jesi uvek na usluzi damama? Jesi? Zar delujem kao neko ko nisam? Deluješ kao neko ko jesi, a samo da proverim i da pitam. Pokvasila sam u ulje četkice i samo ovako stavimo između, ovako, i vrtimo, evo, i podmazujemo naš lanac na taj način, vrlo lako, pogledajte. Naravno da ovde možemo da dodajemo još ulja, samo uzete sa strane i kapate pomalo i eto. Podmazali smo naš lanac, čiste ruke, sve kako treba. Bogdane, dobro? Jeste, jeste. O, da. E sada, da li znate koliko nam je lepo kada vozimo noću, ali se ipak plašimo da li se dovoljno vidimo, pa su potrebna ona svetla. Međutim, postoji još nešto što možemo da uradimo kako bismo šljaštili i kako bi nas svi videli, a još nam je simpatično i veselo, kao disko bicikl da ispadne. Postoji nešto što se zove, evo to mi je ovde, ovi štapići sa fluorescentnim punjenjem, ovom bojom, koja jako šljašti i jako se vidi, naročito noću. Inače, ovi štapići se kupuju u radnjama za lov i ribolov. Nije ih teško naći i nisu uopšte skupi. I da bi to sada ova boja unutra se aktivirala, samo prelomimo i evo, sada je skroz fluorescentna. Evo i ova druga. Nije to nikakva novina, to ribolovci i ovi ljudi koji idu u lov znaju već vrlo dobro. Meni je ovo poznato bilo prvi put, u stvari sam se upoznala s ovim u diskoteci, moram da priznam. Kad se džuska, ali dobro, sada ima neke druge namene. E, sada pogledajte. Uzet ću jednu tu boju. Ovde sam je, pogledajte, ovako već otvorila. Sa skalperom to možete da uradite. Evo sada do kraja. I tu boju ćemo sada sipati u ovu jednu činicu. Tako. A ja da ne bi šljaštila, takođe ću oprati ruke. I sada uzmem četkicu, onu dečiju, obično za crtanje četkicu, a možete i pravu četkicu za, to jest četku za farbanje, kako god želite.
I sada tu boju možemo, pa gde god hoćemo na bicikl, da stavimo, odnosno da farbamo, pa tako možemo, evo ovde, felne. Možemo i ceo ovaj krug ovako da ofarbamo, što da ne. To može biti zanimljivo. Tako. Kao što sam rekla, možemo recimo evo i tu gde su nam pedale ovaj deo da ofarbamo, čak i same pedale da ofarbamo. Možete da se igrate i da radite šta god hoćete. I da vam ceo bicikl ako hoćete šljašti, ali dovoljno su neki detalji. E sada, isto tako, ne morate ako ne želite da farbate, ali možete drugu stvar da uradite. A to je da taj jedan štapić skalperom ili makazama samo gore malo presečite, odnosno onoliko koliko je potrebno da stane, ovaj sam već isekla, upravo ovde, odavde do ovde, da ga uglavite. Evo ovako. Samo da ga prelovim prvo. E, i sad ga ovako uglavim ovde unutra. Tako. Bitno je samo da dužina bude prava. I sada ćete videti kada krenemo da vrtimo, kako će to sve da svetli. Stavit ćemo i ovaj, recimo, s ove druge strane. Evo ovako. Da ga uglavimo. Evo ga. Dobra stvar sa štapićima je što možete da ih zasečete tamo u odnosu na vašu dužinu ovog točka. I sada, pogledajte.